Sven Petrović, uživali smo. Pa dobro, stvarno smo dobro odigrali. Mislim da se oni nisu prilagodili na promjene u njihovom timu koje su usledile neposredno pred kraj prvog dela prvenstva, gdje su jedan igrač im je otišao, a drugi se povredio. Oni su doveli dva igrača međuvremeno, ali mislim da nisu adekvatno se pripremili za te izmene u timu. Pre svega, imali smo jednu dobru utakmicu, stvarno dobru, najbolju ove sezone. Ja se nadam da ćemo nastaviti ovako. Poslali smo i poruku na kraju krajeva i drugima. Ovo je bila puna utakmica, bilo je svega. I dobrih udaraca, šuteva i od dobre igre u odbrani. Čak je bilo i egzibicije. Uživali smo, bio sam siguran, normalno svaka utakmica nosi posebnu neku draž i opasnosti. Verujte mi da sam u priči sa momcima i oni su svi verovali u pobedu, možda ne ovako ubedljivo, sam bio siguran da ćemo dobijem utakmicu. To si mi rekli u četvrtak. Čuo sam, imamo dobru atmosferu, dobro treniramo, dobro radimo i nema nikakvog razloga, imamo dobre igrače koji se tačno znaju ko šta radi i to je poenta. Ne treba poletiti sad, nije ovo nešto spektakularno. Na kraju krajeva ova ekipa Proletera isto izgubila i u Hanu. Šta ja znam, nije to. Rekao sam da liga je takva da svakog može da pobedi i rekao sam da nećemo biti nikako impresionirani njihovim imenom i položajem na tabeli. Upravo to, Proletar iz Zrenjanina slovi za kandidata za prvo mesto. On je ovdje savladan sa 91-70, tamo su nas jedva pobedili. Ja bih rekao da ste podigli lestvicu i dali zadatak mnogima i ljudima u klubu, ja bih rekao i ljudima u gradu. Jesmo sigurni. Treba spustiti malo loptu na zemlju. Imamo sreća dva domaćinstva, da kažem, ako može da se kaže da su malo lakša, Šabac i mislim Mladost i Zemuna, nisam siguran. Da, sreća dva domaćinstva, ste dve pobjede kod kuće bi, mislim, definitivno ušli u mirne vode i čekali šansu pobjedom na strani da probamo nešto da napravimo ako se ukaže šansa.